Razumeš li to što čitaš? Kako bih mogao da razumem ako mi neko ne objasni? A odlomak iz pisma koji je čitao bio je ovaj. Odveli su ga kao ovcu na klanje i kao što je jagnje nemo pred onim koga striže, tako ni on ne otvori svoja usta. U njegovom poniženju pravdu mu uskratiše. Ko može da opiše njegove potomke, jer život mu je uzet sa zemlje. Kaži mi, molim te, reče evnuh Filipu, o kome to prorok govori, o sebi ili o nekom drugom? Tada mu Filip, počev od tog pisma, objavi evanđelje o Isusu. I dok su tako išli putem, stigoše do neke vode, pa evnuh reče: Evo vode! Šta me sprečava da se krstim? Onda zapovedi da kola stanu, pa ovojica i Filip i evnuh siđoše do vode i Filip ga krsti. A kada su izašli iz vode, Gospodnji duh odnese Filipa i evnuh ga više nije video, nego nastavi svojim putem, radujući se. A kada su izašli iz vode, Gospodnji duh odnese Filipa i evnuh ga više nije video, nego nastavi svojim putem, radujući se.